Poštarski bluz. Ne mogu sad da pričam, File, čeka me ogroman problem. Jedan od mojih poštara, Herman Post, odlazi na odmor. Srećom, našao sam nekog dovoljno naivnog da ga zameni, pripravnika. Zvali ste mi, gospodine? Da, uđi. Imam prvi zadatak za tebe. Jadno dete. Treba da kupimo namirnice, momci. Ponadao sam se da ću biti ovde kada stigne novi poštar kako bih mu zagorčao život. Ipak, hrana je važnija. Ništa ne brini, Hermane. Uživaj u odmoru, a ja ću se za sve pobrinuti. Ovo je opasna maršruta, Stuart, i tek što si izašao iz poštarske škole. Ne brini, naučili su nas da ne postoji loša maršruta. Ova mi se ne čini strašnom. Fine ulice, fine kuće, fini ljudi, a čak su i životinje fine. Još nisi upoznao mačka. Šta? Uskoro ćeš saznati zašto mi je potreban odmor. Vidiš onu kuću tamo? O da, izgleda mi kao potpuno obična kuća. Izgleda, ko bi pomislio da u njoj boravi čudovište! Čudovište? Unutra, a šališ se. Nikad nisam bio ozbiljniji nego sad. To je dom Johna Arbuckla i njegovog mačka. Njegov mačak je čudovište? Hermane. Nećeš se tako smejati kada budeš upoznao tog mačka. Prošlog utorka sam raznosio poštu i onda... Stani, molim te! Ne! Ne! Zatim u sredu. Nikada ne znaš kada će to čudovište napasti ili kakvu ti je zvrčku sprema. Ali ako je kod kuće, radit ćeš svoj posao uz rizik po svoj život. Ma daj, to je samo mačak. Zezaš me. Evo, gledaj, pokazat ću ti da se ne plaši mačaka. Stani, ne znaš šta te... Jadno dete, a čitav život je pred njim. Posrećilo ti se, danas nije kod kuće. Aman, opusti se. Idi na odmor. Ja ću preuzeti tvoju maršrutu u međuvremenu, bez ikakvih problema. Lepo se provedi na plaži. Probao sam da ga upozorim. Probao sam. Tako je. Ja menjam vašeg poštara koji je jutros otišao na dvonedeljni odmor. Gde je gospodin poštar? Gde je čovek kojeg sam voleo da mučim? Mora da je vreme za njegov dvonedeljni odmor, pa su našli zamenu. Ne mogu da čekam 2 nedelje da bih pravio zvrčke gosen poštaru. S mesta moram da se rešim njegove zamene. Postoji 7 koraka u maltretiranju poštara. Uspešno. Prvi korak. Uspostaviti atmosferu poverenja. Neka poveruje da je bezbedan čak i ako morate da se ponizite u tom procesu. Gledajte. Ti mora da si Garfield. Bije me dobar glas. Pa ti si jedan veoma druželjubi mačak, jel da? Nećeš mi zadavati ni najmanje briga. Taman posla. Sutra, drugi korak.
Dobro, sad je sutra i vreme je za korak broj 2. Nastupamo. Šta? Hej! Šta? Hej! Kogod da to radi, neka prestane! To nije smešno! Šta? A? Uf. Nešto nije u redu, gospodine? Neko iz te kuće mi neprestano vraća ova pisma. Mene nećeš prevariti, Garfielde? Znam, nisam ni sebe hteo prevariti. Šta je to sa tobom i poštarom? Izgleda da ne mogu da odolim uniformisanom licu. Dobro, naredni je dan i vreme za treći korak. Učiniti život zanimljivim. Dobro, kogod da je unutra, stavit ću pisma u sanduče i neka tu i ostanu. Dobro, drago mi je što se razumemo. Ne, dostavio sam vas, ne možete mi se vraćati. U pomoć! Gosim poštaru, fina dostava. Ti misliš da si pametan? Čekaj samo, odabrao si pogrešnog poštara za maltretiranje. Sutra, veoma važan četvrti korak. Ovoga puta poneo sam svoj verni pištolj na vodu. Ako prokleti mačak nešto pokuša, pa svi znaju da mačke mrze vodu. Houstone, poletanje je uspelo. Šta se dogodilo? Ispustio si ovo. Uzgred, bio je to četvrti korak. Šifra, perspektiva. Dobro, mislim da ću ga napuniti sokom od grožđa. O ne! Da, peti korak, još šira perspektiva. Ne! Nadam se da ceni to što, zahvaljujući meni, pošta danas stiže mnogo brže. O, gle, eno Johnovog računa za plin. Hermane, stu ovde. Stu, znao sam da ćeš me pozvati. Onaj mačak, on je... Čudovište je nepobedivo. Nikoga nikada nije savladao. Pa, možda biste mogli da prekinete odmor i da zajedno... Odgovor je ne. Zbogom. Gotov sam! Dobro, moram ovo da uradim. Ne mogu da odustanem. Mada to silno želim. Šesti korak, sveopšti rat. Hej, pištaljka ti je pokvarena, mačak. Ništa nisam čuo. I ne treba da čuješ. Ovo je ultrasonična pištaljka za pse. Pravi visoke tonove koje samo psi čuju.
Šta više, ovo je specijalna pistaljka za pse. Privlači najveće noćne more svakog poštara. Čopor hiperaktivnih čivava. Čopor hiperaktivnih čivava! Ovo ne želite da vidite, narode. Verujte mi, nije lep prizor. Molim vas, prebacite me bilo gde drugde. Nosit ću toksični materijal na otpad. Bilo šta. Što dalje od maršrute sa onim mačorom? Molim vas. Pretpostavio sam da će se ovako završiti. Uvek bude tako. Izvini, draga. Da prekinem odmor? Ali, gospodine, ne mogu. Kolika povišica? Dodajte još 100 i dogovoreno je. Svake godine odem na odmor. I svake godine dobijem povišicu da se vratim ranije. Skinut si sa te maršrute. Jesam? Hvala vam. Slobodan sam! Više ne moram da nosim poštu u onu ulicu i u onu ludu kuću! A sada prelazimo na posljednji korak, broj 7. Potapšite se po leđima zbog dobro obavljenog posla. I proslavite u stilu. Ovo je život. Šta li je to zadržalo poštara?